Da li je život vredan navijačkog rivalstva, danas se pitaju mnogi. U tuči dve grupe navijača noćas u Čačku, jedan mladić izgubio je život, dok je drugi teško povređen. Policija privodi učesnike tuče da bi utvrdila ko je nesrećnom mladiću naneo smrtonosne povrede. Upravo ovde, na gradskom trgu, nešto oko 3 sata posle ponoći, došlo je do sukoba navijača Borca i Crvene zvezde u kojoj je jedno lice izgubilo život. Od posledica teških povreda, nanetih oštrim predmetom, život je izgubio 21-godišnji navijač Crvene zvezde. A.J. preminuo je od posledica ranjavanja nožem u predelu srca. Hladno oružje sve više se koriste u tučama, pa se one, nažalost, završavaju tragično. Mislim da neki zakon poput onoga u Engleskoj, da je krajnje vreme da se donese. A druga stvar, takođe i protiv nošenja tog hladnog oružja. Mislim, mala je razlika između toga da nosiš vatreno oružje i nož. Ne mogu da verujem da se u Čačku desilo ubistvo i pogotovo da omladina na takav način rešava problem. Fudbal je ipak igra i tu treba da postoje ljubav i emocije, ne mržnje i ubistva i tako nešto slično. Policija privodi učesnike tuče više od 20 mladića kako bi se između ostalog utvrdilo ko je naneo smrtonosne povrede nesrećnom mladiću. Utakmica koja je trebalo da bude odigrana danas u 17 časova je otkazana, potvrdili su iz fudbalskog kluba Borac, a fudbalski klub Crvena zvezda uputio je reči saučešća porodici nastradalog navijača. Inače, portparol Čačanske bolnice Biljana Kočević izjavila je da drugo lice koje je učestvovalo u tuči nije životno ugrožen i da je trenutno na odeljenju intenzivne nege. Za Radio televiziju Vojvodine, Katarina Radulović.